kada je pre, ili tako, već, hajde kažemo, nekoliko godina Tigar Tires povećao podigao tu lestvicu što se tiče zarada u industriji gume. Onda smo kao posledicu imali otvaranje kompanija u oblasti obrade metala, koji su Tigrovi kooperanti, gde je isto značajan broj radnika radi. Kada se 1. maj zatvorio, to je, jel tako, već 20-ak godina je prošlo od tada, mi smo svi govorili kako Pirot ima, jel tako, radnike koji su nezaposleni. Međutim, činilo mi se da je pre 20-ak godina nekako naša radna snaga promovisana kao jeftina radna snaga. I onda su ljudi dolazili sa tom namerom da imaju jeftinu radnu snagu. Međutim, mi našu snagu moramo da promovišemo kao kvalifikovanu radnu snagu. Do te kvalifikovane radne snage moramo doći. Svi moraju biti svesni činjenica da bivši radnici 1. maja su mahom sada već stari ljudi koji su ili uzeli socijalni program ili ostvaruju pravo na penziju, da mi trebamo da imamo novu vrstu radnika u konfekciju ukoliko hoćemo to nasleđe odevne industrije da održimo i ukoliko hoćemo tu privrednu granu ponovo da stvaramo. A to znači da budemo strpljivi, da stvorimo poslodavcima način da imaju obuke tih radnika, da ti radnici, da su svesni da radnik mora da zna nešto, a da ne dolaze svi iz te branše. Dakle, tu ćemo takođe pomoći, ne samo administrativno oko izdavanja dozvola, nego da pomognemo i programima koji ne isključuju mogućnost da oni koriste državne programe, da pomognemo programima da oni zaista stanu na noge i da stvorimo neki ambijent gde će oni reći u Pirotu je dobra poslovna klima, postoje dobri radnici, ja znam da su ti lom poslovi takve vrste, da je zarada mala, da svi, da su rokovi teški, da ponekad se ispunjava i 150% norme, ali jednostavno moramo da stvorimo uslove, a to znači da imamo dobre mentore koji će vršiti obuku radnika. I naravno da radnici imaju dobru platu, jer Pirot polako, nadam se, postaje grad gde će poslodavci morati da se trude za dobrog radnika, a radnici naravno da dobro izvršavaju svoj posao. Najsrećniji bi bio kada mi ne bi imali ni jednu osobu na Nacionalnoj službi za zapošljavanje, međutim, to je jednostavno nemoguće. I kada kažemo da imamo, recimo, 5.000 ljudi na Nacionalnoj službi za zapošljavanje, to ne znači da imamo 5.000 ljudi za, ne znam, rad u konfekciji ili u nekoj drugoj kompaniji. Jednostavno, važna je struktura te radne snage, kakva je, da se vidi. I naravno, konkurencija i kod ostalih kompanija. Ja sam već imao nekoliko poziva, da li od strane vlasnika ili menadžera kompanije koje sada rade u toj oblasti, da pitaju šta to znači. Ja kažem, ne znači ništa, vi ste nama dragoceni, vi koji poslujete u Pirotu i naravno da ćete imati podršku grada, ali mislim da zdrava konkurencija mora da postoji svuda, ne samo u toj branši, već i u uslugama i svuda. I što više povećavamo konkurenciju, to više dajemo mogućnost ljudima da biraju svog poslodavca koji će da poštuje njihove osnovne potrebe, a to su uslovi rada i zarade.